A možemo da pričamo i o Opatonskoj ulici. Možda i vi to znate, jer mesna zajednica Zorka. Nekoliko puta je to već prijavljivala i policiji i ostalim svim organima. U Opatinskoj ulici ima takih stanara koji ne smiju da izađu na ulicu. Na primjer, uveče se zaključaju stari ljudi, a komšije, njihove komšije koje tamo žive okolo, dođu, i svi to znamo, svi to znaju, da su romske nacije. Odu gore na tavan i što nađu, što pokupe, odnesu. To je tačno. Zatim, šta rade ti mladi ljudi, mlađi, znači imaju 10, 12 ili možda i manje, preko noći. Dobro, ja nisam ja zadužen da kažem nekom od nekih roditelja da mogu da budu na ulici ili da ne mogu. Ali to mogu da dođe jedan klinac od 10 godina, da izlegne na asfalt i pokazuje se da ga je neko zgazio. A ostali tamo čekaju šta će biti. I takih stvari ima. Znači, i zatim, u tim ulicama ne smiju da kupuju ni šunke, kako je kolega rekao, ni kobasice, ništa. Ulaze u te naše prostorije, u te prostorije uzimaju. Em, što je ova gospođa rekla, da, oni dobijaju te pomoći. Dobijaju i ne bilo kakve pomoći. A naši ljudi koji rade, plate sve poreze, kao i vi, naravno, mi ne dobijamo, nemamo nikakve prava, znači građanska prava, samo mi možemo da trpimo sve ove stvari. Više toga nema. Mi tražimo, znači, Savez za bezbednost da se osnuje i ovakve stvari već trebamo da stavimo tačku na ovakve stvari. Svi naši ljudi koji tu žive na ovoj okolini, svi mi zarađujemo i svi smo mi stekli ona naša mala, malu ovu pare ili našu imovinu i stekovinu. Imam jedno pitanje, ko su to naši ljudi, ko su vaši ljudi? Naši ljudi koji su tu, koji rade, koji hoće da zarade, koji hoće da napreduju, a ne na tuđ račun, ne na tuđ grbači ili ne znam, možemo pričati i o drugim stvarima. Bitno je da se kaže da mi ne pričamo o celoj romskoj zajednici. Mi pričamo o nekoliko ljudi koji žive u toj mesnoj zajednici, zvanično u mesnoj zajednici Zorka, a prave stvari koje stvarno ne može da se dopusti.